Kako ocenjujete kvalitet kukuruza sada? No, za ovu godinu i ove uslove, ovo je odlično. Tri petice, ako je stvarno ekstra. Dobro, Saša, recite mi sada, s obzirom na ove vremenske uslove, čuli smo šta kažu i stručnjaci Zavoda za poljoprivredu, stručnjaci sa instituta, kako vi ocenjujete na svom gazdinstvu, kako je kukuruz ove godine? Od mene ekstra. Znači, jedan ZP, tri šestice, verujem da će biti sigurno preko 15.000 kilo po hektaru. Da li to znači da je u pravo vreme pala kiša proletos? Tako je, tako je. Kod nas da. Možda dole u Srbiji nije, ali kod nas jeste. Koliko imate hektara pod kukuruzom? Oko 5 hektara. Mm-hmm. Obrađujemo. Ukupno koliko zemlje obrađujete? 15 hektara. Je to sve vaše zemlje što u zakup uzimate? Naše ima i u zakup. Mm-hmm. Jeste zadovoljni? Jesmo. Koliko vas u porodici obrađuje i radi? Koliko radno angažovano na svim tim poslom? Četvora. Supruga, verujem, supruga, i deca. Da, i stariji. Tako da, deca su ženska, tako da mi radimo to. I ono nezaobilazno pitanje. Često govorimo o tome da država treba da pomogne razvoj poljoprivrede kao i lokalna samouprava. Kako vi to ocenjujete? Lokalna samouprava, mislim da dosta dobro to radi. Pomaže uvoz junice, smo imali, dobili smo. Znači, dobili su, nisu svi, ali ja jesam. Tako da, evo, sad opet subvencije daju. Tako da su jako... po meni, što ja znam, korektno. I ulažu u poljoprivredu, što je najbolje.